Ja sam Stamen de Valois i ja nisam Francuz. Mnogi ljudi misle da sam Francuz, ali ja nisam Francuz. Ljudi me pitaju da li sam ja Francuz, a ja sam uvek davao isti odgovor. Nisam Francuz. Svi me pitaju kako sam uspeo u životu. Nikad nisam znao da dam odgovor. Kad sam počeo, kuvao sam samuškim biće, a sada, posle 4 godine, pravim čak i buf bornjom. Ja sam sve u životu radio više i bolje od drugih. Mnogi ljudi kažu da žele da budu bolji od drugih, ali nemaju volju da urade sve što je potrebno da bi to postigli. Dok su se svi smejali, ja sam kuvao. Kuvanje mi je davalo snagu. Snagu da napravim najbolju supu ikada. Ceo svoj život posvetio sam da bih postao ono što sam sad. Igore! A to je najbolji kuvar na svetu. Kompot. Osjetiš kom. Juku i level. Šta?